Dobroveče, gospođo Lukić. Dobroveče. Nemanja Šarović, ovde KTV televizija, kako ste? Evo, ništa kući, tu ima neki poslovni razgovor. Dobro, nećemo dugo. Recite mi, molim vas, vi ste na ovoj listi ljudi koji su podržali predsednika Vučića i Srpsku naprednu stranku. Jeste. Koji su razlozi vaši za to? Moji su razlozi zato što boljeg nismo imali. I on je podigao Srbiju i izgradio i puteve i bolnice i vrtiće i ne znam sve šta. Dobro, jel vi znate da... Jednostavno volim ga od glave do pete. Da, da li znate da je, da se zadužila Srbija umeđu vremenu jako puno i da se svake godine zadužuje po 3-4 milijarde evra? Ne, to mi nije poznato. Da. Ja nisam političar, ja ne znam te stvari, ali mislim ovo što je uradio, a šta je, ko se šta zadrživao, jeste vi opozicije ili... Ne, mi smo sa televizije, zovemo, pitamo ljude za razloge. Pa ne znam ja šta se ko zadrživao, to mi je novo sa što sam i meni rekli. Jel znate... Ja sam ne interesuo za takve stvari. Da, da li znate, na primjer, da je kilometar autoputa u Srbiji skuplje plaćan nego u Norveškoj? Ne znam ja to, ja sam pevač i ja ne znam ništa oko toga. Da. A recite mi, da li vi mislite da postoji sloboda medija u Srbiji? Nisam, ja sam duduk za politiku. Da, ali koji je onda vaš razlog da se mešate u politiku? Razlog je što vidim da pravi puteve, što pravi vrtiće, što je klinički centar renovirao i što ljudima pomaže i daje i eto, to vidim. To je evidentno. Dobro, ali on ne daje svoje pare. Vi kad kažete daje... Znači, vi niste za njega, čim tako? Pa ne, mene samo često zanima. Vi kažete on daje, on gradi. Ja ga nisam video ni jednom sa lopatom u rukama ili da izvadio neke pare iz svog džepa. Pa što to mene pitate? On deli naše pare. Pa dobro, neka daje naše pare. A šta ja imam s tim? Pa mene čudi onda zašto ga podržavate. Pa da, i mene čudi što ga vi ne podržavate. Pa ja ne vidim... Isto. Ja ga ne podržavam zbog toga što predvodi jednu vlast koja je korumpirana. E, pa ja ga podržavam, eto. Pa zar je korupcija dobra? Znači sloboda, znači mogu da podržavam koga ja hoću. Ma, naravno, ali vi kažete sami da ste duduk za politiku, a podržavate Vučića. Ovo što vidim. Da. Ovo što vidim, a šta se tamo radi iza kulisa, to ja i ne znam i mene to ne zanima. Da. A da li mislite možda da ste vi tu onda iskorišćeni, ako se ne razumete u to i nemate informacije? Ostavite me na miru. Podržavam Vučića i neka crkne svako. Dobro. Da li je bolji Tito ili Vučić, recite mi? Ko? Tito ili Vučić? Tito ili Vučić? Da. Šta ja znam ko je bolji? To ono bilo je socijalizam, mislim, onda je dirigovao, on morao svako da ga sluša, ne sluša ode na Goli otok. Znači, živjeli smo dobro, a ovo je sad demokratija. Možda voli koga hoćeš, možda voliš i vidim da priča svako šta hoće. Znači, demokratije. Da, ali opozicija nema pristup ovim televizijama sa nacionalnom frekvencijom. Pa što to mene interesuje? Pa kako je onda demokratija? Pa, demokratija je kod Vučića. I kod opozicije nije demokratija. Dok se prete i da ubiju i vašta. Da. A šta mislite o tim atentatima na Vučića? Šta kažete? Za te atentate na Vučića objavljivali su mnogo puta te jedan atentat, drugi... Pa to je greh, to je najveći greh. Šta je on kriv čovek? A zašto nikad nisu uhvatili nijednog tog atentatora? Znate šta, ja ću prekinuti ovaj razgovor. Dobro. Nemoj da me ispitujete. Dobro, hvala vam najlepše. Pustite mene. Važi, svako dobro. Halo. Dobro večer, gospodine Ristovski. Nemanja Šarović je ovde, KTV televizija, kako ste? Dobro, hvala vi. Pa evo, hvala Bogu, trudimo se da bude bolje. Dobro. Recite mi, vi ste na spisku ovih poznatih ličnosti koje su podržale predsednika Vučića i Srpsku naprednu stranku na izborima. Koji su vaši osnovni razlozi za to? Nisam se došao u prilici da razgovaram. Da,
Pa možete li ukratko, čisto, ne mora A ne to... mogu, nisam u prilici sad uopšte da pričam. Da. A kada bismo mogli da vas čujemo? Pa ne znam, od nedelje neki dan, pošto sam sad zavljeno. Pa dobro, ali tada će već proći izbori, nama je bitno da vidimo sad koji su razlozi, valjda znate zašto ste ga podržali. Da, ali ja sad ne mogu da razgovaram, kažem, nisam u prilici, ovdje imam neka posle. Da, možete li u dve, tri rečenice makar? Pa ne mogu, kažem vam, imam posla, imam sastanak s ljudima, javio sam se samo da vidim ko me zove, doviđenja. Prijatno. Halo. Halo, gospodine Simeonoviću, dobro veče. Dobro veče. Nemanja Šarović je ovde KTV televizija. Dobro. Recite mi, molim vas, vi ste na listi ovih uticajnih ličnosti koje su podržale predsjednika Vučića i Srpsku naprednu stranku na ovim izborima. Koji su vaši osnovni razlozi za to? Izvinite, ja vas ne poznajem, ne znam ko ste. Pa ja sam se predstavio... Ne znam i da li ste, pa vi ste se mogli da predstavite kao John Kennedy. Da, ja, pa ja vam kažem... Ja ne znam u kojoj ste stranci, šta ste, ko ste... Ne, ne, zovemo KTV televizija, Nemanja Šarović, KTV televizija. Pa ništa meni to ne znači što vi kažete, ja mogu da kažem da sam ovde John Kennedy. Pa dobro... Ne vidim razlog sada da ako ste razlog, dali javno... Imam puno poziva, da vam kažem, s koji nisu svi ozbiljni. Pa ozbiljan je poziv. Da vi ako mislite nešto sa mnom da pričate, to se onda priča pred kamerama u studiju, gde da. Se potvrđuje da ste vi to i to, a ne Pa hoćete ovako. Da dođemo do vas sad sa ekipom? Pa gde ćete da dođete kod mene kad imam predavanje sad, Hoćete posle predavanja, kad završavate? Znate šta, sve što u vezi politike, na ovakve odgovore, na ovakve pozive, morate priznati da je delikatno. Imam dupla predavanja i master i doktorske i zašto ste mene baš izabrali od 6,5 miliona građana Srbije, bio bi red da mi kaže. Zato što ste akademik i zato što ste dali javnu podršku listi Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke. A nekakve to veze ima, to, da vam kažem što vi... sad mene, sad kao da ja kažem, zato što se prezivate Šarović, hoću ili neću. E, u koje bi vreme vama odgovaralo da dođemo? A meni večeras ne bi odgovaralo. Jel vam sutra odgovara? Zato ste zapeli za mene. Ja uopšte ne znam zašto ste zapeli za mene. Ko vam je uopšte dao sugestiju da se bavite sa mnom večeras u ovo doba? Ko vam je dao tu sugestiju? Pa to je bila moja ideja, ne razumem zašto treba neko da nam da sugestiju. Zato ste vi moj student bivši. Nisam vaš student, ali sam video vaše ime. Kako ste mene izabrali od 5,5 miliona, 6,5 miliona Srba, to mi morali da mi obeste. Zato što nije 5,5 miliona Srba ili 6,5 dalo javnu podršku. Znači, imajući u vidu vaš društveni status, činjenicu da ste akademik i posebnu težinu, nije isto da li neka tamo pevačica, da li je Aca Lukas, ili je akademik, valjda to ima veću težinu zato što su vas i stavili na čelo te liste. Ima veću težinu, i moja pretpostavka je bila da ćete vi znati da obrazložite javnu podršku koju ste dali. Znači vi sad postavljate pitanje da li ja znam ili ne umem da obrazložim. Znači o tome ste radi. Znači vi smatrate da ćete znati da obrazložite. Znači vi smatrate da ja ne znam da obrazložim. Pa evo odbijate uporno. Evo sutra, preko sutra se javite. Znači, vikendom ne radim, vikendom nisam u Beogradu. Dobro, ali možemo evo za sutra da dogovorimo neki termin. Imam neke navike sa zapada koje sam stekao tamo kao njihov džak. Ja svaki vikend podređujem sebi i svojim nekim malim zadovoljstvima van Beograda. Znači, javite se sutra. Dobro, sutra je radni dan. Da li možemo za sutra neki termin da zakažemo? Pa teško baš ovako iz kola da mogu da vam kažem. Sada ste pored mene pa da gledate moj notes. Prenerazili bi se koliko ja imam obaveza. Ja radim na 3-4 mesta da bih preživao u ovom gradu kao čovjek koji izvršio društvene nauke. Ceo dan sam radio, umoran sam kao pas i sad očekujete da ja idem u Đure Đakovića sa Voždovca, pa mislim. Ja imam određen broj godina koje vama izgledaju sada mnogo velike i šta znam. Prema tome, kad budete u mojim godinama, shvatit ćete da je čovjek u 10 sati umoran. Ali vam ponovo kažem, znači, krajnje bi bilo... Dobro, ali vi samo produžavate razgovor sad. Javite na 2-3 dana ranije da pričamo o nekoj emisiji, gostovanju. Ako se osjeća kompetentan, budite siguran ću doći. Znači, ovo sad ovako hvatanje na brzinu, pa o to, mislim, čemu to služiti?
Nema nikakvog hvatanja, ali evo dozvolite, pa saslušajte i vi da mene, vi produžavate razgovor uporno, nećete ja mene da saslušate. Sve do fakulteta da pričam s vama, nemam nikakav problem da vozim. Dobro, da ja ne bih samo da ponavljate da iste, ali imam dozvolite. Da dajem izjave, pazite Čarović, imam problem da dajem izjave dok vozim. To nije isto, jer ja s vama u stvari zapravo paskam dok vozim, meni to nije problem. Dozvolite. Znači, meni to nije problem da sam pričam dok vozim, ali ako očekujete da ja smisleno odgovaram i da pravimo intervju dok ja vozim, stvarno ne znam da ste imali još nekoga to ko je tako radio. I da ne, ja sam samo da mislio... Da mora dok vozi, da s vama razgovara. A nemojte mi. Mogu li ja nešto da kažem? To je ta uljudnost na koju ja pozivam. Ne da vam dajem izjavu za volanom i prolazeći, obilazeći, da mi znate kakav je stavljeno. Znači, javite se... Ali vi ponavljate ja samo ono što ste već rekli. Ja ću sada razgovarati sve dok ne stignem s fakulteta. Kad stignem s fakulteta, ja ću morati prekinuti. Znam, ali ako ne želite da kažete osnovne razloge zbog kojih podržavate Vučića, onda je besmislen razgovor. Ništa, onda verujte da ja imam i dalje posla, onda ja sad radim. Nema problem da ja s vama pričam. Pa ja ne želim da mi pričamo u prazno ako vi ne možete da date... Jel vi verujete da par smislenih razloga za to? Jel vi verujete ništa? Da sam zavolao? Hvala vam i sve najbolje, vozite prijatno. Molim. Dobro večer, gospođo Mančić. Izvinite, neče. Halo? Kažem, dobro večer, Nemanja Šarović je ovde sa KTV televizije. Da, izvolite. Vi ste na spisku ovih poznatih ličnosti koje su podržale predsednika Vučića i Srpsku naprednu stranku. Recite nam, molim vas, koji su vaši osnovni razlozi? Drugi put ćemo o tome. Zdravo. Ajme. Prekinu vezu. Molim. Dobro večer, gospođo Jeremić. Da, ko je to? Nemanja Šarović je ovde, KTV televizija. Ne mogu sad izviniti. Samo kratko, ako može, jedno pitanjice. Kažete? Recite mi, vi ste na spisku ovih javnih ličnosti koji podržavaju predsednika Vučića. Koji je vaš razlog za to? Prekide vezu kad je čula. Halo. Gospodine Mariću, dobroveče. Dobroveče. Nemanja Šarović je ovde, KTV televizija, kako ste? Evo, dobro, kako ti? Pa evo, trudim se da bude dobro. Recite mi ovako, vi ste na listi ovih javnih ličnosti koje su podržale Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku na izborima. Pa što je to smeta, podržavao se vi ti. Koje nikad ja nisam podržavao? Koji su vaši razlozi za to? Moja privatna stvar, ja to podržavam. Ajde. Pa dobro, valjda imate neke razloge osnovne. Prekinu i on. Halo? Dobro večer, gospodine Tanjga. Halo? Kažem, dobro večer, gospodine Tanjga. Dobro večer. Nemanja Šarović je ovde, KTV televizija. Koja je televizija? KTV, KTV Zrenjanin. KTV, kažete. Tako je. Recite mi, molim vas, vi ste na spisku ovih javnih ličnosti koje su podržale predsednika Vučića. Koji je vaš razlog za to? Ne bi da pričam ja o tome, pogotovo ne na preko telefona i za televiziju. Pa dobro, mislim, pa ne, par osnovnih razloga. Ja dajem intervju ovde na telefon, pa to nema smisla. Ja to ne radim. Zar je to teško pitanje? Pa nema potrebe da pričam o tome na telefonu. Ja, pogotovo ja sam u kafani, ovde čujete ko stoji jedan glas i ja sad pričam o tome. Da. Tako da nije, nema potrebe da pričam o taj način. Važi, hvala vam. Važi, prijatno. Halo. Halo, gospodine Rebrača, dobroveče. Dobroveče. Nemanja Šarović je ovde sa KTV televizije. Recite mi, molim vas, vi ste na listi ovih javnih ličnosti koje su podržale Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku. Koji su vaši razlozi za to? Ne bi stvarno sada da dajem izjave preko telefona, u autu sam i ne bi išao tim putem sad i da pričam sve. Ko možete u dve, tri rečenice, samo kratko? Ne bi sada da dajem izjave. Zvijam se. Da, hvala vam. Molim, prijatno. Dobro večer, gospodine Tanaskoviću. Dobro večer. Nemanja Šarović je ovde sa KTV televizije. Da, izvolite.
Recite mi, vi ste na listi ovih javnih ličnosti koje podržavaju Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku. Da, da. Koji su vaši razlozi za to? Pa nisam ja dužan da saopštavam te razloge, mislim uopšte. Pa dobro, javna je podrška, valjda bi razlozi treba da budu javni. Da, to je moj stav, ja se nalazim inače u takvoj porodičnoj situaciji zdravstvenoj da trenutno nisam raspoložen za bilo kako, kakve javne izjave, čak i one u vezi sa mojom strukom, a tamo li ovo. Ja. Da, ali čudi me da ste onda dali podršku. Zašto ne bih dao podršku, imam pravo da dam podršku kome hoće. Pa dobro, onda je normalno i da odgovorite koji su razlozi. Nije, zašto bi moralo da se obrazlaži? Hoće li svih 2000 ljudi da da obrazloženje? Pa evo, za sad koga god smo zvali neće niko. Pa ne. Ja vam mogu reći jednu kratku formulaciju ako vam ona nešto znači, ali nisam dužan da to obrazlažem. Recite. Ja smatram, evo, da moje viđenje državnog razloga i međunarodnog položaja Srbije je mene navelo na to opredeljenje. Znači, moje viđenje državnog razloga i međunarodnog položaja Srbije. Da, da li je sad dobar međunarodni položaj, imajući u vidu... E, nemojte dalje, ovo je dovoljno, to je moje obrazloženje. Naravno da nije dobar, kakav se ono dobar. Gde može bude dobar, niti može da bude dobar. Pa jeste, ali Vučić je 11 godina na vlasti, ovo je 12. Dobro, čekajte, nećemo mi, ja sad vodimo polemiku kao da smo mi sagovornici na televiziji u nekoj emisiji gde ste vi s jedne strane, ja s druge. Ja vam kažem šta je moje opredeljenje bilo i ni to trebalo da kažem, ali da ne misli ljudi nešto krijem što bi krio. A kažem vam, nisam inače, s obzirom na situaciju u porodici, ni za javno pojavljivanje, ni za neki veći razgovor. Ništa, hvala vam. Nadam se da ćete imati razumevanje za mene. Hvala vam. Molim, nema na čemu. Prijatno. Doviđenja. Ja. Dobro večer, gospodine Zdejkoviću. Dobro večer. Nemanja Šarović, KTV televizija, kako ste? Evo radno, kako ste? Mi vas zovemo povodom vaše podrške predsedniku Vučiću, videli smo da ste vi jedna od ovih istaknutih ličnosti. Zanima nas koji su osnovni razlozi bili koji su vas rukovodili da date podršku? Pa da, ja sam to... pošto sam ja na sred ulice, kako bi vam bilo lakše da ja to nekako iskuckam nešto, odradim, pustim. Pa nama je bukvalno treba u 2 minuta, znači, pošto ćemo dosta, sa dosta ljudi kontaktiramo, zato i zovemo, bitno nam je da to završimo brzo i predizborna tišina i sve. Onda ovako. Da napravimo prilog. Ja sam to uradio i kad su bili prethodni izbori, tako da mi je ovo samo nastavak iza ove. Ono što je meni bilo važno, jeste da je trenutno na cijeloj političkoj sceni SNS jedina politička opcija u kojoj ja imam poverenje, jer ono što se nudi sa druge strane je katastrofalno loše. Je li to dovoljno? Pa nama su bitni razlozi, šta je to što vi prepoznajete kao osnovne kvalitete ovog režima? Da li je to nešto što su uradili... Pa ne bih ga ja nazvao za... režimom. Da, pa dobro, vlast, Aleksandar Vučić, jeste vi dali Aleksandru Vučiću lično ili Srpskoj naprednoj stranci? I jedno i drugo. Da, da li smatrate da je on to zaslužio, na primjer, time što je uradio za LGBT zajednicu ili ne, time što... Za LGBT zajednicu nije urađeno dovoljno. Ja sam sa Micom Zavetnicom pio kafu pre emisije i pričamo sasvim normalno, ali to dalje ne znači treba da dođe od bilo kakve moći, naročito ne politički. Da, mislite da postoji tu neka razlika između ponašanja pre emisije i posle emisije, i tokom emisije, odnosno? Naravno. Da, recite mi, da li smatrate da je za ovih 11 godina od kako je Srpska napredna stranka Aleksandar Vučić na vlasti, da su izgrađene institucije u Srbiji ili da su srozene, kako to neki kažu? Da li je Aleksandar Vučić neko ko se drži svojih ustavnih ovlašćenja kao predsednik Republike ili je neko ko odlučuje o svemu u Srbiji? Da, ja nisam stručan da vam odgovorim na pitanje, da, ne znam. Meni se ne čini da je ta tvrdnja tačna. Da. A da li je možda to što ste vi imenovani u Upravni odbor Radio Televizije Srbije, da li je ovo možda sad kontra usluga što vi uzvraćate tu podršku na izborima? Ja ne znam.
Ja SNS podržavam već godinom unazad, a član upravnog odbora sam ne skoro godinu dana, tako da ja to ne vidim tako. A recite mi, koliko dugo poznajete Aleksandra Vučića? Ja i on se ne poznajemo, da bih mogao da kažem da se poznajemo. Mi smo se viđali na nekim televizijama, zato što smo ugostovali u slično vreme, pa smo se sreli. I to je bilo pre nekih 6-7 godina da smo se mi uživo upoznali. Da. Recite mi, da li je možda i ta činjenica što ste gej, kako vi kažete, doprinela da vi postanete član upravnog odbora RTS-a, i da li je to možda, da kažem, malo pokušaj da se medijski imidž popravi, imajući u vidu prošlost Aleksandra Vučića i sve stvari za koje se on zalagao? To nije baš bila politika koju ste vi podržavali pre nekog vremena. To ne znam. Možda, možda ne. To je više pitanje za njih nego za mene. A da li mislite, evo još kratko, da li mislite da činjenica da je Vučić u kampanji svakodnevno za Srpsku naprednu stranku, da se to kosi sa njegovom ustavnom obavezom da bude predsednik svih građana? Pa on jeste predsednik svih građana. Većina građana Srbije to ne osjeća, on ističe, on je samo na listi SNS-a, nije ni na jednoj drugoj listi nosilac. Pa, znate, kad on se pojavi sa bilo kojim predstavnikom strane države, on tu mu piše predsjednik Srbije, što odmah znači predsjednik svih građana. Tako da, ali na listi piše Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, i to je lista Srpske napredne stranke. Dobro. Pa, ne vidim ja tu nikakav problem. Ne. Dobro, hvala vam najlepše. Ništa, hvala vama. Prijatno. Prijatno. Molim. Dobro večer, gospodine Mirkoviću. Nemanja Šarović, KTV televizija, kako ste? Ko? Nemanja Šarović, KTV televizija. KTV televizija. Tako je. KTV televizija Zrenjanin, pretpostavljam da ste imali prilike da gostujete. Nisam. Da, regionalna televizija iz Zrenjanina, KTV. A dobro, znam za KTV televiziju, ali nisam. Da. Nisam gostovao nikad. Pa bit će prilike, nadamo se. Recite nam, vi ste na listi ovoj javnih ličnosti koji podržavaju predsednika Vučića, njegovu politiku i Srpsku naprednu stranku na ovim izborima. Da. Koji su osnovni razlozi vaši za to? Lični razlozi. A dobro, imate li neke da podelite? Pa ne delim lični razlozi. Da. A recite mi, vi ste u prošlosti bili u popriličnom sukobu sa Aleksandrom Vučićem, čak ste govorili da je on taj koji vas je oterao u zatvor, da je to sve posledica tog ličnog sukoba. Kako je došlo sad do te promene? Ne, opet vas ne razumem. Vi ste u prošlosti bili u ozbiljnom... Jeste i mene zvali da me pitate da li sam zato što sam na listi podrške. Da. Ili ste zvali da me pitate da pričamo o politici? Ne, mi smo zvali da vas pitamo, imajući... Ja se bavim šou biznisom, ako imate neko pitanje i šou biznisa, ja ću vam vrlo rado odgovoriti. Dobro, ali nas zanimaju razlozi zbog kojih ste vi podržali Aleksandra Vučića. Ja vam kažem, imam lične razloge. Dobro, ali vi, ja upravo... A lični razlozi su, verovatno sam ja stekao neko poverenje i tako dalje. Znači, su uvijek i stvar poverenja i nepoverenja za me. Kako ste vi našli zajednički jezik nakon toga što ste rekli da vas je on oterao u zatvor? Da li vas je rehabilitovao zatvor? Da li je nešto drugo? O čemu se radi? Pod broj jedan. Onaj ko me je oterao u zatvor, to su sudije Zaječarskog suda, koje sude ne na osnovu dokaza, nego na osnovu želje Boška Ničića. Pa i Boško Ničić je deo Srpske napredne stranke. Pod broj. Pa ja podržavam Boška Ničića i vi podržav,
ili sam stavio iza ovaj... Pa to je lista podrške ovaj, Srpskoj naprednoj stranci. Listopad, pa ja Vučić nije kandidat na ovim izborima. Pa nije kandidat, znači kandidata, znači kandidati su svi oni ostali ljudi koji su novo, a on je nosilac liste, koliko ja znam. Tako je, ali Boško Ničić je deo stranke, on je član predsjedništva. Boško Ničić nije deo stranke, on je deo URS-a. Ne, oni su se kolektivno učlanili odavno. Što se mene tiče, Boško Ničić je jedan prevejani i ovejani lopov, ovaj bandit, hoštapler, i sve živo negativno, znači što mogu da kažem za tog čoveka, to je Boško Ničić. I ja znači nemam tu apsolutno nikakvu, i mislim, da je dovoljno zla uradio sa Nebojšom Stefanovićem i još nekim ljudima i mislim da Boško Ničić treba da završi tamo gde mu je mesto, to je u zatvor. Boško Ničić je dalje predsednik opštine Zaječar. Pa on je predsednik opštine Zaječar samo zato što je pokrao izbore i tu se nalazi nažalost, na neki volšeban način je... Dobro, ali on je krao izborove u... Uz pomoć Nebojše Stefanovića da se ugura, ali neće to još dugo trajati. Sigurno sam. Nebojša je ponovo u kampanji i on je rehabilitovan. Ne znam stvarno šta znači rehabilitacija. Pa to znači da je jedno vreme su ga... To je još rehabilitovan. Jedno vreme, pa vi ste rehabilitovani, pa rehabilitovani su mnogi drugi. Ja rehabilitovan, od čega? Pa od onoga što je Vučić govorio za vas i vi za njega. Predstavno što verujte mi, to je puno čitate satirične portale. Da. I ne znate za humore. Ali nije to meni čudno obzirom da ste dugo godina bili deo Srpske radikalne stranke, gde su šale generalno, kako bih rekao, dobro, ja možda nisam duhovit kao Vučić. Da li mislite da je satira i sve ono što je on govorio o vama? Ne, ali jeste duhoviti na jedan vaš način koji Nemanja meni generalno ne smeta, ali mi je sa strane simpatično to kako pokušavate da me uvučete u razgovor i u neku zbilju, ja vas molim da ne sečete, znači, ako već pustite ovo sve, da ne sečete, da koristite ono samo što vama odgovara. Nego da me pustite izvodno, ja se nadam da ste častan na ovoj... Ja mogu da vam obećam da ćemo biti objektivni kao sve nacionalne televizije. Šta vi kažete, da li su objektivni ili nisu? Što se tiče objektivnosti, kolega iz medija, ja se bavim show biznisom i što se tiče estrade, što se tiče show biza, mislim da su vrlo objektivni, čak zameram mnogima što nemaju malo više zabavere, kao recimo RTS. Ako je Nebojša Stefanović optužen da je prisluškivao Vučića, da je lopov, svašta nešto, zašto i dalje na slobodi, a vi koji ste pošteni, vi ste bili u zatvoru? Da. Je li čudno, na primjer, da i Kokeza, koji je optužen da je ukrao 640 miliona evra, je na slobodi? Pa to vam isto kao kada neka kaže je na slobodi Dragan Đilas sa 619 miliona. A što je na slobodi Dragan Đilas? Evo, mene i to čudi. Pa ja kažu, evo, Ana Brnabić je rekla da je on zaradio za prethodnu 21 godinu milijardu i 69 miliona. To znači da je 450 miliona evra zaradio za vreme vlasti Aleksandra Vučića. I dalje je na slobodi. A dalje je lopov koga Vučić toleriše. Da li su oni neki tandem tajni? I zašto ga ne hapsi ako je lopov? A hapsio Miškovića. Kad je bilo to, on je rekao ja uhapsio Miškovića. El hapsio i Kosmajca. Rekao hapsite toga, on je naredio.
znanja. Pa vi ono što vam odgovara znate, što vam ne odgovara ne znate. Znam da kad si policija, tužilaštvo i tako dalje. Znači ja mogu da pričam o onom što znam, a ono što ne znam, stvarno ne mogu da pričam. Ali nisam još čuo da predsjednik neke države hapsi. A jeste čuli Vučića javno da hapsi ovoga, hapsi onoga, da je govorio o tome? Ne. Da li je Aleksandar Vučić predsjednik svih građana? Veliko je pitanje, Nemanja, sutra kad bi se ti i ja našli na toj poziciji, da li bi mi iznosili, znaš, imao si mnogo puta priliku da budeš deo neke političke priče. Pratio sam tvoj rad dok si bio u radu u srpskim radikalima. Ne znam šta se desilo, što si izašao ti iz srpskih radikala? Pa uglavnom zašto se Šešelj prodao Vučiću. Da skratimo priču, u najkraćem zbog toga. A kako se Šešelj prodao Vučiću, to... Pa evo, podržava ga, podržava ovu izdaju Kosova, podržava ulazak u Evropsku uniju, podržava Vučića lično, ušli su u koaliciju na gradskom nivou. Znači, pretpostavljam da ste zvali mnoge da nisu hteli da razgovaraju s vama. Evo, ja razgovaram. Ma ne, svi razgovaraju. Evo, razgovaraju, pa šta kažu? A da. Pa šta oni kažu? E sad, ne mogu da otkrivam. Pa kako ne možete da otkrivate, pa ostite pustiti. Pa kad bude premijera, onda će svi zajedno gledati. Pa dajte da vidim tu premijeru i to je to. Da. Imali smo skoro najveću premijeru. Možda pustimo i kod vas na televiziji. E, bit će previše posla da se ovo sve iseče, ajde da završavamo polako. E, još jedno pitanje. Vi ste svojevremeno dali podršku KTV televiziji kad je bila pod udarom režima i kad je pokušano gašenje te televizije i tada ste rekli da ste vi lično po Vučićevom nalogu gasili druge lokalne televizije po Srbiji. Da li i dalje stojite... Ja to rekao. Da, pa postoji snimak, to je da li ste podršku javnu. To ste u kameru rekli. Pozdrav svim prijateljima iz KTV televizije. Pokret cela Srbija i ja smo sa vama. Branit ćemo telima ako treba. KTV televiziju od tog režima Aleksandra Vučića koji na svaki način hoće da uguši svaku slobodu medija. Ja sam svedok. Ja sam čovek kome je pokušavao da naređuje da gasi medije. To nisam hteo da radim. Rekao sam mu dosta Aleksandre. Neću više i neću više da budem sa tobom. I danas smo najveća opozicija. Još jednom, KTV je zaslužio da živi, dan i svaka čast, držite se i sve što treba zovite. Mi smo tu za vas. Pokret cela Srbija je uz vas. To ste u kameru rekli. Ne, ja sam uvek protiv bilo kakvog gašenja medija, što isto mislim da je i predsjednik Vučić isto za tako nešto. Dobro, a da li ste vi... Ja nisam tek utisak da on voli bilo koji medij da se gasi. Pa on voli ili da kupi medij. Ili da ugasi. Pa ja se ne bih to složio sa vam. Pa vi ste tvrdili da ste vi lično po njegovom nalogu to radili. Evo ja kao čovek koji ima nezavisnu totalnu televiziju, znači nije mi niti ponudio, niti me ugasio. Hvala najlepše. Hvala vama, pa do slušanja ili gledanja. Važi, pozdrav.